Pa kaže, gnistan, japs. I to ću 3 plus. Prvo polovreme. 3 plus prvo. Imamo Coca-Cola KTP. A pa to je tako, Coca-Cola to je kecko ko kuća, ali iz dvojke. Ma 100% benzin, majstore, nema kako drugačije da ide. A ma nije benzin, čuš da ti pričam. Mada to jeste klasičan Hondin motor. Kaže Bozinko da nije sipao deci benzina od kad je počeo rat u Ukrajini. Specijalna operacija. Dobro. Ma sere, bre, Bosiljko, bre, sere. Pa ne može da bude hibrid 87. godišta. Da ne znam. To njemu, onaj njegov rođak Ranko što radi u GSP, dotura gorivo nekako. Ili ga nabavlja kod Safeta, treće nema. Mada, ne osjeća se benzin, nešto je drugačije. Evo, pomirišite, majstra, nešto se drugo osjeti. Daj, beži glavu, beži glavu. Ne znam. Nešto muti Bosiljko, a šta ne znam, ali muti. Pa neće, majstro, kao da nema ništa. Pa potegni, Mikice, pa moraš da potegneš, čuješ me šta ti pri... Obuj mi crevo usnicama i siskaš i onda krene. Pa stiskam. I? Ništa. Pa siskaj ga, brate, jače. Milicijo! Milicijo, tvoje su mi sisali crevo, milicijo! Dobro hrani, zar je dotle došlo? Sad se narodu sisa, jel? I to ne bilo kom narodu, nego prijateljima, poznanici. Ajde, izađite iz tog kanala, ja sam se drao, milicija, milicija, nema milicije. Idi, vidi. Neću. Amo, idi, vidi. Mikice, vidim te, izađi, čoveče. Sami. Ajde, bre, šta pričam? Treba nekog da te čuje. Smo Mikica i ja provjeravali i čistili ti dole dno rezervoara. Jer to kad se to nakupi dole, to sad da kad uđe u motor. To generalna odma. Mora to da se isi sam. Da bome. I onda smo rešili da tom metodom srkija proverimo sve njegove unutrašnje... Šupljive. Ajde, dosta predno. Dobro, ja kažem, samo svećice da mi pogleda Mikica i to je to. Mi popijemo pivo. Ne, molim te, dozvoli. Za prijatelje samo najbolja i kompletna usluga. Tako je, jel prijatelje? A ja moram od drugih na pijaci da saznam da Safet preprodaje benzin koji mu ti nabavljaš. Molim. Nema, put do pakla popločan je dobrim pločicama. Da te zavedu, da, što kaže moj mudri mentor Vinko. Jednom, samo jednom sam dao Safetu benzin, jednu kanticu kanistra. A, i to čoveka koji je slučajno pomešao benzin, sipao u dizel. A Safet ima tu tehnologiju, poznaje razdvajanja dizela od benzina. I to je. I to se još poklopilo sa ratom u Ukrajini i ovim divljanjem. Specijalne operacije. Cena goriva. I odmah ti ljudi zalepe etiketu. Odmah dobije. Kako, ne znam. Ja preprodajem gorivo, kako, ne znam, nija šta. Nema tamo posla, toga nema ništa, nije. Ne, ali eto, takvi smo mi. I da mi pogledaš malo semeringe, Miki. Šta? Kriza, a? Rat u Ukrajini. Specijalna operacija! Ajde, ostav, bre. Pritislo? A? Nema, sisa se gorivo. Srki se radi, servis se gradi. Nemoj da me zajebavaš, Bosiljko. A da nije dobro, nije. Viš ti, bre, šta je ovo, bre? Dizel otišao na 200 dinara, benzin ga prati u stopu. Ustala cela autoindustrija, bre, i Volkswagen, i Audi, i Mercedes, i ja. A i ti, brate, ti voziš auto star 1987.
Pa tu troši bre koji đavo star motor. Moja Honda sa jazz. Pa ne troši ni kap goriva. Aj, malo me zebavati sad. 40 godina star auto, a troši ko upaljač. A zbira ti kažem, ne troši ni gorivo ni plin. Ne zajebavaj me kad ti kažem. Ti si majstor, jel tako? Evo, imaš 3 dana da skontaš na šta ide moja Honda sa jazz. 3 dana. Ako skontaš, ja te vodim na janjetinu kod Mitra. Ako ne skontaš, evo, imam ja neki patent ideju, ali da me malo po komšiluku reklamiraš. Tu ti je tekst, tu ti je sve. Ja da ne skontam. Šta ti je ovo, otkup starog voća? Da, da, otkup starog voća. Voćo reciklaža. Bozirko Passion Fruit, deo, nema veze, sad firma. To su smislili moj brat blizanac Koviljko i ja, ajde da kažem. Jer ja sam primetio, ja radim na pijaci. I što jako puno voća se baca. I onda ne budi lenj, Bosiljko, ajde po gradu, pa po kontejnerima, po obodima grada. I onda sam ja shvatio šta? Pa što narod da baca voće? Ja ću ga jeftino otkupiti i onda ćemo to pretvarati novu sirovinu. Šta je to? U džem, rakiju i tako. Mislim, moj brat Koviljko je takav, znate, iz njegove glave sve se prelije u moju ideju. A? Šta je? Dunja! Čekaj, čekaj, ajde skloni se, čekaj dvije. Ma jeste, majko mu stvarduku Dunja, jeste? Pa šta je ovo, parfimerija, jel? Cvetni i voćni tonovi. Alo bre, Bosiljko, samo što mi nije stigo, ja ne znam na šta ide ova Honda. Majstore, je li gotovo ono moje? Ama pusti me bre, Bane, sine, viš da imam posla. Sutra ćemo od tvoje. Ovo je Vučko mobil. A? Bosiljkov auto. Kaže da ide na trulo voće. Totalno ludilo na pijaci, svi pričaju o tome. Otkupio je sve trulo voće sa pijace. A odavde bi trebalo da curi rakija. Tako kaže. Rakija? Kada rakija? Dunja, kaže čista. Daj, beži, beži bre da ga obujem i muslicama. Znate vi da je 50 dinara luk na pijaci? 50 dinara. Pusti luk bre. Ajmo, Bane, Dunja i Dunja! Ja sam isto Mikica, zvani jedan moj. Nema više pofrke kad nastupim u štrajk. Bravo, Mikice! Jevi, jevi, Bosiljko! Koliko ti ovo daje rakije? Ja 100 kilometara, 10 litara. A fabrički kažu 6. A laže, Kovic, lažu ja pati. Lažu ja pati. Znaš šta, vidi, ja ću... Ovo ću ja da uzem, da ambalažiram, i ja ću to da prodajem. Ali može, dogovore da može, ajde, ajde. Momci, hoćemo još pa jednu Dunju. Pavice, dolazi u prvi servis, bre. Ajde, bre, moja pinja, bre, ovdje smo se načukali. Stiže nova tura, Honda oče. Ne molim da si štisko cigarete. Mikice, ne vidim. Ajde, ajde me ga snimi da ga imam. Ajde. Ajde me da kačeš to polim tu. Ma neće, ovo ide u kola i na razglas Koviljko vozi. Ajde. Ajde. Stare šljive, stare dinje, trule dunje iz fioke, passion fruitovi, mangoji, kruške, ananasi, kivi, jabuke. Samo iznesi, ne budi trud, najbolje plaća Bosiljko Passion Fruit. Dobro. Odlično. Hoćemo još jednom?